Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u drugu sezonu Pitchwise.net podcasta. Kao i u svim dobrim serijama, prva sezona se završila, nije bilo nikakvog cliffhangera, svi su srećni i zadovoljni, ali da li su? Tako da mora da bude sada druga sezona, gde nastavljamo gde smo stali. Ona prva sezona je bila probna, da vidimo kako će to sve da funkcioniše. Sa mnom u našem karantinskom studiju je Bojan Jovanović, moj ime je Veljko Vuković i ovo je Pitchwise.net sezona 2. Sad zamislite da imamo tu špicu, ali nemamo je. Dobro da se mi prvo odmah ogradimo, na više od 1,5 metar smo odstojanje jedan drugog. Jeste, zapravo smo svakako kod svoje kuće. Da, ako ste mislili da se podcaste snimaju u istoj prostoriji, uglavnom ne. Da, imamo mnogo stvari da vam kažemo, mnogo sneška da vam poručujemo zbog toga. Dobro, da ne bi dužili sad, probat ćemo što češće da budemo sa vama, verovatno dva put mesečno, verovatno ne, jer smo lenje barabe, a možda i bude tako, ne znam, verovatno, ne možemo ništa da obećamo. Vidite da se svaki dan menja nešto ovde. Da, samo predsednik može da obeća. Znači, ulazimo u novu nedelju iz koje ćemo izaći za dve nedelje, ali verovatno ćemo snimati svake dve nedelje. Ako ta kriva bude izravnana, onda nas možete očekivati i češće, mada ne, jer ovo je ipak prva nedelja. Zapravo, u stvari, ovde su bukvalno naredne dve nedelje ključne, jer u naredne dve nedelje mi treba snimamo sledeću epizodu. Realno. Bukvalno je to. Bukvalno. Ajde, kad smo već na toj temi, i ono što je nama svima u glavama poslednjih meseci po dana, jel te ova pandemija, što smo svi kod kuće, karantin, izolacija, zovite kako god hoćete, i nešto što je očigledno uticalo na to kako se mi i da li se igramo i na uopšte društvene igre kao zabavu, kao hobi, kao industriju. Da. I to ćemo podeliti na dva dela. Prvo ćemo da vidimo kako to utiče na industriju, a poslije ćemo da se bavimo time kako nas to ne interesuje i kako se mi igramo svi kod kuće. Baš tako. I na koji način. Ali, šalim se, interesuje nas industrija, a ono što je ključno je da je gomila sajmova pootkazivano. Znači, poslednji veći koji se desio je bio u Kanu, ako se ne varam. Otkazan je Origin sajam, koji mesto njega će biti online varijanta sajma. To nema predstavu kako će izgledati. Ajde da kažemo da oni imaju dovoljno sredstava da naprave neki online sajam. Samo da vidimo kakav će to pristup biti. Ne verujem da će iko time da se bavi posle njih, jer kapiram da tamo od oktobra, novembra bi trebalo situacija da se stabilizuje i da će se sve vratiti na normalu. Većina brendova, odnosno sajmova, se ispomerao, uključujući sam Origins, ali on planira na svoje originalne datume u junu da ima online varijantu. Šta gotovo bilo, vidjet ćemo, bit će zanimljivo ako ništa drugo. Da, barem kao eksperiment. Kako smo saznali od Filipa Barkasa iz kluba Astal, Katan i Carcassonne svetska prvenstva su otkazana. Neće ih biti ove godine, nisu zauvek otkazana, samo prosto da, ovogodišnje izdanje su potpunosti odbačene kao ideja, jer prosto to je organizacija velika i to je veliki broj ljudi koji dolazi iz svih krajeva sveta, samim tim situacija nije baš zgodna. A i Carcassonne je plus kvalifikacije. To je na jesenu se dešava. Da, a plus kvalifikacije koje imaju za to, što znači da opet u svim tim zemljama imaš opet gomilu ljudi koja se skuplja na jednom mestu za tih par dana ili više dana turnira, da. Pa onda putuju, što je prosto, razumem zašto su to hteli, zašto su odmah otkazali ovoliko rano, jer ne žele to da prosto takvi događaji koji treba budu lepi, koji treba budu bukvalno vrhunac sezone za društvene igre, da prosto ostanu označeni time da se gomila ljudi razbolala zbog njih. Ali eto, to je jedan od većih događaja u okviru
Essen Spiel 2020, odnosno svakog Essena, svake godine, ali to je jedan od većih događaja koji je otkazan za ovogodišnji Essen, koji još uvijek nije otkazan, ali Messe Verlag je dao objavu da prati situaciju, što će reći, mislim, zabrana za okupljanje preko 50.000 ljudi u njihovoj regiji je, ja mislim, do dva dana pre zvaničnog početka sajma. Tako tipa nešto 23. ili 22. To je kao regionalna, regionalni ukaz, ali ja stvarno ne znam kako će se ponašati i ostali izdavači. S jedne strane, svi će se boriti da maksimalno poprave ovu godinu, to jest bilo bi im dobro da se pojave, a s druge strane, bez zarade tokom godine, ne znam da li dosta izdavača može sebi da dozvoli luksus da dođe ove godine, ne znam. Tako da stvarno, jedno i drugo mi je razumljivo, kao moram da budem tamo, a šta ako sad dam pare za štand, a ne bude ni upola ljudi koliko je bilo prošle godine. Znači, oni iz godine u godinu koliko mi idemo su sve posećeniji i posećeniji. Znači, možemo sa sigurnošću reći da ove godine oni neće premašiti prošlogodišnji broj. Jer ja, beše 180.000. 210.000 je bilo prošle godine. Koliko? 210. 210, da. Možda pa, koje teško. Hiljada gore dole, ali to apsolutno ne mogu da premaši. Teško da će to ove godine da se premaši, ako uopšte bude bio S. Baš to. Jer da nije se desila ova situacija, mislim da ne bi nikada bio problem da se premaši ta cifra. Jer Essen je, da špile svake godine rastao, prošle godine su najveći skok napravili po pitanju prostora, čitava jedna hala dodata, i ona jedna hala koja je bila pored, u kojoj su bili marketi i sve to, koja sorry, je bila nezvanični deo sajma, mislim da već tad su oni imali planove da se i tu proširi još malo. Jer možda, realno možda, toliko je velik taj sajam. Istina. A ono što isto ti kažeš, da mnogi će htjeti da vrate novac koji su uložili, to je isto pravi problem, jer ako se sad posjetimo da se većina društvenih igara pravi u Kini, a u Kini je bio epicentar ovog virusa, samim tim, Kina je prva zatvarala i granice, i fabrike, i sve, i samim tim dosta igara, Kickstarter projekata i svega što se pravi tamo je odloženo i po par meseci, dok se to ponovo vrati na noge proizvodnje. Što znači da sve igre sad kasne, dosta Kickstartera, ja između ostalog sam backovao neki koji je trebao da stigne sad u maju, ljudi su pomerili na negde početak jula, avgust, tako nešto. To isto pravi problem svima, jer ako, na kraju krajeva, ako nemaš šta da doneseš na sajam, jer ti kasni proizvodnje, onda, znaš, onda si tek bacio pare. Da, i da. Tako da, leto ćemo provesti, nadam se, ne po kućama, ali neće biti sajmova, neće biti nekih prevelikih vesti, vidjet ćemo kako će se to razvijati, a neke stvari se nastavljaju po datumima kako su isplanirane, a to je recimo stigle su i nominacije za Golden Geek Awards za 2019. I to nema nikakve veze sa pandemijom, tako to je online glasanje, online nagrade i kao i uvek dosta stvari tu za diskutovanje, kao i uvek, kako smo rekli, marketing čini svoje i marketing, yes, pompa i fama su uvek jači faktori od samog kvaliteta igre i pokazalo se delimično i ove godine da je jako bitno kakav im je social media menadžer i uopšte koliko vaša firma polaže na takve stvari. Na kraju krajeva, dokoliko ljudi može vaš proizvod da stigne pre nego što krenu glasanja, nominacije i sve za to. Da, to dokazuje da je James Stegmaier, gospodar socijalnih medija, Kickstartera i ostalih digitalnih manipulacija, sa svojim Stone Mare Games uspeo da ove godine ima dve nominacije za najbolju igru. Nisam ovo, da se razumemo, ovo
sve epitete koje sam mu dao, nisam to zajedljivo rekao, nego čovjek jednostavno to jeste, što i nominacije dve njegove igre u, za igru godine i pokazuju. Ne, znači, apsolutno. Nema ljutnje, tako je kako je. Tako je, da. Mislim, Stone Mayer Games je, ako se ja dobro sećam, to je prvi baš onako boom Kickstarter bio za sajt. Pre da, mnogo, mnogo ja, godina. Ja, da, ja to lično mislim da je stegom, to... Već tad je Jamie već skapirao kako da promovišaš proizvod, kako da dođeš do te publike. Znaš, već se tu napravila neka baza, plus što igra se ljudima mnogo svidela i, znaš, već tu imaš tu sad jednu veliku bazu ljudi koji vole tvoj brand. Ja mislim lično da je to bila prelomna tačka, posle toga je Kickstarter nastavio se, a i nastavio da bude popularan polje za, za, pra, za, da kažem, pravljenje društvenih igara, ali i generalno svest ljudi, jer je, ja mislim, sajt dopreo i do gamerskih web sajtova i do uopšte definitivno. Mislim drugih da je to nekih prva, medija. Prva, da kažem, od ovih modernih igara takvih, da su, da si mogao da vidiš tekstove na prilično mainstream sajtovima o videoigrama. E da, pa na to sam mislio. To je definitivno, znači... taj sajt je prelom i samim tim Stone Mayer Games šta god sada da izbaci, a opet i dalje, oni imaju kvalitet proizvodnje i dalje na visokom nivou. Znači, koga god njihovu igru uzmeš, to znaš da je veoma kvalitetno unutra, da tu ima puno stvari, da to je lepo izgleda na stolu. E sad, koliko se kome te igre sviđaju, opet, ima tih igara koje su dobre, ima igara koje nisu toliko dobre i možda i ne zaslužuju da budu na ovim listama, ali ono što je Veljko rekao je da, da, ono, marketing i koliko je vaš brand poznat publici dosta znači, što da kažem, eto, lekcija i za domaće izdavače i proizvođače igara da ipak treba raditi na, na, na komuni, da vas ljudi znaju. E sad, pošto smo to rekli, znači jasno je svima o čemu pričamo, znači Wingspan je pokupio 8 nominacija i Tapestry ima 3. O Wingspanu smo pričali, Danko je igrao, nije preterano oduševljen, priznaje igru kao takvu, kako bismo rekli. Znači, okej, okay, ali nije ništa spektakularno i sigurno nije materijal za igru godine. Eto, i izdavač i, i pompa koja je stvorena oko igre dovela do toga da je nominovano u 8 kategorija. Na kraju krajeva igra je dobila... Izvinim što te prekidam, ali Wingspan je osvojio Kenner Spiel des Jahres prošle godine. Da. Znaš, to već je dosta teško, nešto što dosta nosi. Misliš da, da je moment u takav, da, da će verovatno dobiti... Pa, da šta, za igru godine, verovatno i hoće. Kako stvari stoje, ne verujem da neko, neko od ovih imena može da se ovaj tu umeša. Naš Tainted Grail, koji je prvi sledeći sa 6 nominacija, o tome smo pisali, to je znači igra koja je, mislim, skupila 2018. 6 miliona dolara na Kickstarteru, pa je posle toga i ovaj, sledeće godine izašla, ali ona je dobila i nagrade za kao najinovativniju igru za art i prezentaciju, što stvarno lepo izgleda. Ne znam da li ona može tu da se takmiči. Ona mi je više u rangu glomazan sam kao ne Monster Hunter World, stavno kao King, mozak, Kingdom Death Monster, da, pa da, jeste, da, to jeste velika igra, sam... to je ono, to je tipičan Kickstarter gde ako odeš na all in, do, kamion ti donese celu igru. Znači, Awakened Realms je pre ovoga imao i Lord of Hellas i Nemesis. Dosta su oni love skupljali ranije, ali nikada nisu sa svojim igrama, ako se ja dobro sećam, uboli neke od ovih većih nagrada. Nije da im je nešto i trebalo, ali to što naprave, prodaju i ljudi to vole. Naš dudes on the table, a da nije Simon, tako da... Da, ali sad ne pričamo toliko o tim o parama, jer mislim, pare nisu uopšte bitne kolika koja igra zaradila, jer opet se vraćate na to koliko ljudi je imalo priliku da igra. Mislim da će to najviše i, biti presudno za... I koliko ljudi, znaš, kad ti daš tu ozbiljnu lovu, hoćeš da opravdaš svoje investicije. O, to naravno. To naravno. Da ne bude posle, ovaj, tipi, moram da koristim engleski, buyer's remorse. Buyer's remorse. Da. To je najgora stvar koja ti se desi kad kupiš nešto i onda si... Ja sam baš morao... Ali
ajde da kažemo da je dobro iako je bilo 200 evra. Znaš, e, to je to. To je, neće sebi, i to je to što ti kažeš isto opravdavanje, ti nećeš sebi hteti da priznaš da ti si igra koju si platio. Da, ja sam uz Danka naučio da kaže da je Kickstarter koji sam rekao u džubre. Znači on me pogleda i kaže, Velija, reci, znam da to misliš onda ja tako kažem, džubre i bude lakši meni i njemu i padne klavir sa srca i sve u redu. Aj, džubre, i aj, ajmo, idemo dalje. Da. Idem sad baš kroz ovu listu specifično igre godine. Pošto igra koja stoji, koju bih ja stavio meni igra godine, zato što je nešto što me oborilo s mozga, je U-Boot, ali on je kooperativna, samo je dobio nominaciju za kooperativnu igru i za inovativnost. I ja, ta igra mora da dobije nagradu za inovativnost, jer ja mislim da ništa onako dobro nije uradilo simulaciju nečega na tabli kao to čudo od igre. Da, ja izbegavam kooperativne igre, ali sam se, moram priznati, dobro zabavio. Ne, ono je zaista ponovo igra gde... To je bukvalno prva igra koju želim da igramo kad budemo ponovo mogli da se skupimo da igramo. Jeste, stvarno je dobro. Pozdrav za Finstera koji nam čuva igru. Da, pozdrav. To je ono što ja kažem, volim kad igra iskustvo neko. Znaš, posle hoćeš da pričam s ljudima o tome. I zato je trebalo da bude u izboru za igru godine. A spisak je jako šaren. Recimo, nalazi se na njemu Clank Legacy, koji ima dosta šanse da bude dobro rangiran. Neće uzeti 100%. Jer to je igra opet koja košta $100 regularno, valjda, ili 100 evra. I ona je specifično zato što se zasniva na Penny Arcade-ovom stripu. Sad znaš kao, zahtjeva da ti se sviđa Clank, da ti se sviđa Penny Arcade ili bar da imaš interesovanje za jedno i drugo i da još imaš 100 evra da kupiš tu igru. To je previše kockica koje trebaš tiklirati. Baš ja, to. Nije to baš. Baš ali to. Evo, navješćemo The Crew, The Quest of Planet 9, Marvel Champions i PAX Pamir imaju po 5 nominacija, a Baraž i U-Boot imaju 4, a sa 3 su Paladins, The Isle of Cats i Res Arcana. Res Arcana je zanimljiva, ali ne znam. Ima preko konkurenciju svuda. Znači, ti si od po 3, da, od se 3, znaš, Res Arcana ima šanse da dobije koji Marakivo i Paladins of West Kingdom. Znaš, to je sve taj... Ja sad ne gledam to iz ugla koliko je to kvalitetne igre i koliko je dobro ide rangirano, nego striktno iz marketinškog ugla. Da. Pa, na kraju krajeva, pazi, kada si poslije put čuo da neko priča o Marakaibu? Nevjerovatno koliko je... Ali ove godine se dosta se pričao. Znači, Marakaibu mi je iznad Resarkane medijski ispraćen. To jeste. Iako Paladins, mu je dosta opala popularnost posle SN-a, kada je bio grabež, stravičan grabež za tom igrom, a Marvel Champions, on će uzeti nešto, ne zbog toga što je Marvel, da se razumemo, to je živa igra i FFG je super licencu tu uzeo, jer Marvel će beskonačno biti interesantan ljudima, naročito sad kad je krenuo Phase 4 sa filmovima, ko prati zna na što mislim, iako su odložu, jel te, ali je i generalno utisak igrača za Marvel Champions da je dobra igra. Tako da slažem se. Imaš da to da je i potvrđeno dobra i da je popularna, imaš plus licencu koja znači, aha, ti si sad neko ko nema pojma o celom svetu društvenih igara, ali vidio si Marvel, karte, mogu da igram to i to, i sasvim možda nekad naletiš na Board Game Geek i kao, što mi bi glasao za tu igru, jer tu igru znam, rekao Marvel, to mora da je dobro. Ako me ja kapiraš. Mislim, recimo, da. Ja mislim, Tiny Towns ima 2 nominacije, on za igru godine neće dobiti, ali je u jakoj konkurenciji za porodičnu igru. Znači, on je tu sa Azul Summer Pavilion, Cartographer, The Crew, Draftosaurus, The Isle of Cats, Point Salad. Porodične igre, tu je možda najjača konkurencija. Tu je najjezivija, onako, oštra konkurencija. Pa ima tu dosta dobre sve dobre igre. Sve su kolektivno dobre igre i to baš. Ali moram da priznam, Tiny Towns me baš oduševio. Znaš, jednostavnost i igre sama... A lep puzzle opet. Jeste, lep puzzle i dobro se igra. Brzo se igra, baš brzo se i objašnjava, što je jako bitno. Tako da,
daje mu ovaj, velike šanse za porodičnu igru. Slažem se. Dobro, sad tu ima još dosta kategorija, to sve možete vidjeti na našem sajtu, da mi ne bismo sad, jer možemo mi ovo narednih sat vremena još da analiziramo, jer je veoma zanimljivo da se analizira, a i ako razumete, dugo nismo ovo radili, pa nam je sad interesantno da se raskokodačamo. Da, sad ćemo sačuvati za epizodu 2, nadam se kada budu ovaj objasnili, da, objavili glasanje se glasanje se zatvara 1. maja, a 4. maja bi trebalo da izađu rezultati, ako se ja dobro ispratio, da. Ono. Na kraju krajeva ispratit ćete to na našem sajtu, mi ćemo okrećati čim se sve to pojavi. Ne, sad bi, nastavit ćemo dalje, sad se vraćamo ponovo na ovu temu, korone pandemije i igranja kod kuće, odnosno okrenutost ljudi na igranje online. Sad, ne samo što je to ekspanzija tog u svetu, jer ljudi to do sada nisu radili, u toj meri, koliko sad rade, ali se dešava to da digitalno opismenjavanje ljudi po Balkanu, gde ljudi rapidno počinju da spoznaju da ima nešto sem Skype-a, da možeš da igraš i društvene igre online, pa samim tim što je popularnost role-playing igara bilo zadnjih godinu, dve, tri dana, sad ljudi uče i može i to online da se radi, jel? Tako je. Inače, da, moram nešto da kažem, apropo opismenjavanja i svega toga, jednu moju ličnu sramotu, ja bukvalno do ove pandemije nisam znao šta je Zoom. Nikad da, čuo za to nisam i pričam sa drugarom koji sad studira u Americi i on kaže imamo Zoom sastanke sa ovima, ali mi veruješ da do jutra ja nisam znao šta je to. Nikad čuo za program. A razumiješ, čovjek isto visi i na Discordu i Skype i Ventrilo je koristio do nedavno. Ispratio sve to, a bukvalno, ako nisi bio to nekoj specifičnoj grupi ljudi koja zna Zoom, ne zna za njega. Ali to što kaže, sad je masovno krenuo da se koristi Discord. Između ostalog, moje kolege s posla imaju neki ekipica koja igra D&D, pozdrav za njih, znači ko su. I oni su krenuli, bukvalno to, koleginica koja im vodi sesije u D&D-u ih je učila kako se koristi Discord. I meni to bilo preslatko. A možemo vas i mi naučiti, ali u našem tekstu. Tako imamo više tekstova, znači jedan tekst nam se bavi vratit ćemo se sad na temu digitalnih platformi, ali ono što se desilo kad je krenula pandemija, besplatni marketinški poeni su se ubirali tako što su svi izdavači izražavali žalost i razumevanje što ne možemo da se igramo više u klubovima sa prijateljima i tako. Znači ja malo sad sarkastično pričam, ali opet taj social media marketing i menadžeri znaju šta rade, tako da je bilo, evo vam besplatno, pa obucite Ivanicu, Maricu, Pericu i davali su nam besplatne scenarije, dodatke, čak i čitave igre za džabe, samo da ih samo ti treba štampač i mnogo papira. Pa da, ali dobro, i opet je to radna akcija, mislim, šta imaš pametnije da radiš? Naravno, da. Mislim, ima neki pametniji stvari, ali opet za zabavu, zašto da ne? Pa jeste, sad kad imamo svi naglo mnogo više slobodnog vremena, jer ne možeš više onaj period putovanja kao i od posla. I sam tih nekih sat i po dva koje si tehnički gubio tokom dana, sad odjedno imaš to slobodno. Što, ja bi to iskoristio za još dodatnih 200 sklekova. Naprimer. Samo, realno. Naprimer, svi jedan znaju da sam uradio još 199 imam. Imaš, nedelja je duga. Da, naš tekst možete naći na sajtu, to je jedna velika lista koju mi osvežavamo čim god se pojave nove igre i neki dodaci. Ima tu sva nekih prijatnih iznenađenja i također ako ste vi pravili neku igru i želite da je podelite sa drugima, slobodno pošaljite nam poruku ili na Facebooku ili na Discordu, mail office@pitchlice.net i rado ćemo uključiti vašu igru u taj spisak, jer na kraju krajeva, što je rekao Veljko, imamo sad puno više slobodnog vremena, što ne bismo igrali neke društvene igre, naročito ako su već besplatne. A i recimo, ovo je iskreno, ova pandemija, ja mislim da je pravo vreme da isprobate role-playing igru online. Jeste. Jer lično kao urednik pratim te vesti i vidim da momentum i da kažemo pod spotlightima se nalaze
role-playing igre, više nego društvene igre tokom ove pandemije. Jer za društvene igre vam je ili potrebno da odete na web platformu ili web aplikaciju kao što je Board Game Arena, ili da posjedujete recimo tabletop simulator koji zahteva da posjedujete Steam, koji zahteva da imate predstavu šta je Steam, i da imate rečima, solidan kompjuter za to i da to platite, pošto tabletop simulator nije besplatan. Tako je, znači tu ima mnogo ima koraka, uslova. Da, ili tabletopija koja nije toliko koja se lakše uključuje, može isto kroz web aplikaciju, ali poenta je lakše pristupiti online role-playingu nego društvenim igrama. U krajnjem slučaju si lakše objasni ljudima. Šta je rekao Boki, potreban ti je parče papira ispred tebe, ne mora čak ni da bude online, i da imate Discord, da možete ovako da pričate kao što Boki i ja pričamo, i da vam neko pripoveda priču u kojoj vi učestvujete. Preplavljen nam je sajt, mogli bi pomislili da smo možda u poslednjih mjeseci i po dana kao RPG sajt postali, nismo, ali većina firmi, većina izdavača, pošto mi pratimo jedne i druge, mi ih više ne delimo, to su sve hobi izdavači, PDF-ovi, besplatne knjige, besplatne avanture, čak je i Wizards of the Coast svakog dana nešto besplatno izdaje, i to za sve generacije, kao za igrače imate avanturu, za malo mlađe imate početničke avanture ili tako nešto, i za najmlađe imate bojanku. Znači, ofarbajte, obojite Beholdera ili Mindflayera ili šta već, ali... Bugbeara. Pored D&D-a, odnosno Wizardsa, i ostali izdavači su tako krenuli, Modifius svaki drugi, treći dan, da neki, čak daju core knjige, da naučite neki novi RPG da imate. I to mi iskreno iznenadilo, da se povratimo na Discord samo brzinski i da se šilujemo, jel te? Priključite se pičali iz Discordu, imate link na našem sajtu, jer tu ćete prvi saznati kada ima neka knjiga besplatno da se uzme. Da, uglavnom prvo objavljujemo na Discordu, a zatim na Facebooku i na sajtu. Poenta je da sad učenje novog RPG-a, čak i Ranko pisao o tome, znači to zahtjeva i poseban tekst, ali poenta je lakše je upustiti se u RPG. Ako imate neko ko vodi već igru, kažete mu Pero, Miko, Lazo, u ovom slučaju Ranko, daj vodi nam nešto da se razonodimo, i Ranko, kao Deda Mraz iz ove vreće, izvadi odmah avanturu i igramo. Zar je bitno koji je sistem? Pa da, dok je god je interesantna priča, dok je god je društvo s kojim igraš dobro, sve je to dobra zabava. Nekolicini drugara i meni, Damjan vodi Užas Orient Expressu, koji je Call of Tulu. Ja površno znam Call of Tulu što se tiče pravila, ne da kažem da vrlo malo znam, ali setting ti je poznat, 920. poznata su ti dela Lovecraftova, nema ja šta sad da kopam kroz knjigu, da me zanima kako taj sistem radi, jer GM treba da zna kako sistem radi i da kaže Velija ne možeš to da uradiš, ili Velija možeš to da uradiš, ili ajde probaj. Ili ajde probaj i ostaneš bez ruke u igri, ali tako? Pa da, ali mislim, ljudi se dosta plaše toga, ne mogu, vidi sad koliko je ova knjiga, 300 strana, da čitam šta, iskreno, lično, ja sam lika napravio tako što sam ispričao Damjanu šta je moj lik i kakav je. Znači, čime se bavio, šta je radio, kako je prso i koja je njegova sad potraga u tom svetu, šta on želi da postigne. Bukvalno se nisam bavio nikakvim brojkama. On je užao čovjek modifikovao neke brojke da oslikaju to što sam ja zamislio i ispričao. Ja sam pronašao sliku, stavio i teraj. Tako da, ja mislim da je to najbolji pristup. Mislim, neki ljudi uživaju u pravljenju karaktera. Ne kažem da dodaju brojke ovde, da dodaju onda, ali... Hoćeš reći mančkinu? Pa nije sad toliko mančkinu koliko je zabavno praviti lik. Ma naravno. Mančkinovanje posle već izlačiti maksimum iz svake moguće situacije, stata, skila ili šta već. To već nije moj tip igranja, niti mi je tako zanimljivo, a nije ni kolegama sa kojima igram. Ja sam gurno glavu kroz zid, koji nije zid, nego portal. Bilo je još tako nekih sjajnih ispada od strane kolega, ali... Ili još niko nije poginuo? Nismo, ali ludimo polako. Okay. Što je potpuno... Znači, barem idete barem na jednu dobru stranu. To je najbitnije tako za Call of Tulu.
Znači, ako želite da nas se priključite, ovo je jedan od RPG-ova koji igramo. Naš saradnik Ranko Trivković, koji piše o RPG-ovim i radi recenzije, zarad te recenzije, on želi da isproba neke od tih sistema koje dobijemo od izdavača. Pa, recimo, juče smo probali Dishonored, u izdanju Modifiusa, i čovjek je rekao, samo je u Discordu napisao, daje pare igrača da isprobamo ovo. Mi smo se javili i probali smo tu neku startnu avanturu da bi videli kako to radi. Boga mi, dobro se on snalazi za nešto što prvi put čita. To su godine iskustva, moramo pa, da odam priznanje. Jeste, jeste. Ali ako vam se nešto igra, slobodno dođi će, naći ćemo GM-a, naći će se već igranje. Zbog ovoga, zbog ove pandemije, dosta se programa sad pojavilo za igranje role-playing igara. Znači, sem tog Discorda osnovno, koji smo na suvo igrali sa Rankom, sa Damjanom koristimo Astral. Tu su i Roll D20, Fantasy Grounds i još mnogo njih, i pojavljaju se sad za mobilne telefone. To smo čak i pisali da, tekst da. O tome. Mislim da ako želite da isprobate takve neke stvari čak posle i pandemije, slobodno dođite na Discord, imaćete, tu ćete dobiti najviše informacije o tome šta trenutno se igra. Dok na sajtu možete da pročitate tekst koji se programi koriste, tako da kada budete bili u prilici da igrate, kad vam neko kaže igrat će se na tom i tom programu, da vi već budete spremni. Aha, pročitao sam to na Pitchwise-u, znam šta je, nećete me prevariti. Haha. I tako, i mi onda dobijemo plus jedan. Ja nemam šta više da dodam na to. Super si ovo sve objasnio i da, definitivno, RPG je sada u ovoj situaciji je mnogo lakše organizovati nego bilo šta. I baš zbog toga, što samo ti je dovoljno da nešto malo pravila i ne treba ti čak ni fizički papir, jer uglavnom sve te aplikacije imaju neki notes ili nešto što možda pobiraš. Mislim, Ranko je juče, ja sam očekivao da imamo neki roller, nije nam radio u kanalu roller, moja greška, ali kao on maturi pa role kocki. Kao. I on meni ladno veruje šta ja rolam ovde na stolu, tako da respekt. Pa nisam imao srca da ga lažem, da, popadao pet, sam sve rolove. To je zanim moment kad imaš dobiš priliku da slažeš nekog i da varaš u svoju korist, pa nekako ne ti mogu. Krivo. Nekako ti nije do toga. Nego, mi smo do sad pričali o tome kako smo se mi zanimali i kako još možete vi da se to igrate kod kuće. Pa u tom priliku bismo pozvali vas da nam javite da li ste vi imali priliku da igrate nešto od društvenih igara, RPG-ova sada dok ste bili u ovoj izolaciji, karantinu, kako god hoćemo da ga nazovemo. Slobodno nam šaljite šta ste igrali, neka pitanja za nas, ako nam treba pomoć oko organizovanja igre, kako se vodi RPG i sve to, a da niste našli na našem sajtu još, slobodno nam kontaktirajte nas na našem Facebooku, na Discordu, mail, sve te kontakte imate i na našem sajtu, i mi ćemo to objavljivati naravno u narednim epizodama što podcasta, što na samom sajtu i na našem kanalu. Sljedećeg mjeseca nam je rođendan, tako da očekujete neke vredne nagrade, i želimo vam prijatan kraj aprila i početak maja, i vidimo se, nadamo se, za dve nedelje koje će biti krucijalne, jer onda ćemo videti da li ćemo biti za dve nedelje tu ili ne. Pozdravljam vas redakcije Pičeva i budite dobro.